Evo da vidimo sada nova prilika za Crvenu zvezdu. Odlično je prošao Kasalica, oboren na nekih 20 metara od gola. I sigurno velika opasnost s obzirom da je kraj lopte Nenad Miljaš. Kapiten crveno-belih znao je više puta da zavije Partizan u crno. Miljaš. Brani Stojković. Ninković. Još i Banika i 1:0. Autogol. Upravo čovek koga smo hvalili, Milan Obradović. Iskusni Obradović. Bez ikakve potrebe, čini mi se, poslao je loptu u svoju mrežu, a iako je Ninković rekao da neće igrati glavom na ovom derbiju, bio je njegov asistent. Ninković stvarno fantastično da je odigrao u sredinu loptu kako se od njega očekivalo, možda pokušao da pronaše nekog od svojih napadača, međutim, ja da kažem, jedna nesrećna intervencija Obradovića koji se našao u toj situaciji ispred gola Stojkovića, tako da kažem, njegovu nesreću lopta je došla tamo da ne treba i iza leđa Gordana Stojkovića i Crvena zvezda vodi 1:0. Sad je bitno da vidimo kakva će biti reakcija, iskreno, igrača Partizana na ovakav jedan rezultat. Od 19. minuta Crvena zvezda vodi 1:0.